Slušaj sad ovo. Šta više voliš da konzumiraš hladno, a šta vruće? Kafa. Vruće. Ne voliš hladnu kafu? Ne, brate. Sa ledom i mlekom? Ne, brate, Nikad to mi je je vrućina na abominacija. polju. Kako? Ne, tad ne pijem kafu. Pečenje. Sve jedno. Moram da izaberem. Mora da biraš. Opet vruće. Slažem se. Vruće, Nekako je vruće, bolje brate. hrskao onako. Doduše Da. imaš ljudi koji su izričito protiv vrućeg, Da, samo, da. samo sačekaju Pa- dan u frižideru A ja mogu da se jedno malo drugo, oladi. ali ono, kao vruće ipak kad bolje. zagrizu krtinu. Palačinke. Opet vruće. Vruće, brate. Da se topi, kad dođe ono, krem, brate, dobro. Kuvan kukuruz. Opet vruće. Imam problem. Čak i ne bolete zubi kad je onako Ne. vreo. Ne. Ja ipak više volim hladno, iskreno. Vino. Vruće. Šalim se. Koje? Crno ili... Crno, zato što imaš crno, zapravo možeš da piješ čak i belo vino vruće. Pa ipak ću hladno. Pita od jabuka. Vruće. Stvarno? Da, brate, sve vruće. Ko još jede vruće jabuke? Brate, morali su u Meku da stave ono, da ljudi ne jedu jer vrele. Pita od jabuka. Hot dog. Sve jedno, ali i to bi isto rekao vruće. Brate, daj nešto ladno. Da se rekao jednu stvar ladno. Ne.